Mi ćemo imati vrlo brzo studiju i projekat šta to znači za našu toplanu. Ona je dosta, da kažem, ozbiljnija. Ovde je ugrađeno negde oko 2 megavata, tamo će biti sigurno desetak, možda i više megavata i bit će takođe javni poziv. A sa druge strane zavisi i od izvora sredstava. Da li ćemo izvor sredstava obezbediti preko kancelarije za javno ulaganje ili ćemo takođe ići na javno-privatno partnerstvo ili preko komercijalnog kredita. Rano je o tome govoriti, ali namera nam je da toplanu koja se sada greje na mazut, takođe preusmerimo na grejanje iz biomasa. Suština javno-privatnog partnerstva je da se preko javnog poziva u unapred utvrđenim karakteristikama odabere privatni partner koji sprovodi ono što je zadao javni partner. Mi u ovom slučaju samo kupujemo energiju. Mi smo ranije morali da održavamo kotlove, da investiramo u kotlove, da plaćamo radnu snagu, da plaćamo energent. Mi sada kupujemo energiju, sve obaveze su njihove i pri tome znamo da će nas energija koštati 30% jeftinije nego što nas je koštalo dok smo sami održavali. To je suština celog javno-privatnog partnerstva, da obe strane budu zadovoljne.